Ovako je bilo prvog dana kada je pazarska ambulanta pretvorena u COVID ambulantu, a ovako danas. Evidentno je da više nema gužve kao prethodnih dana. Tek nešto više čeka se ispred ATD ambulantu u opštoj bolnici Pirot, pri čemu broj pregleda na dnevnom nivou nije smanjen. Unazad nedelju dana ukupan broj pregleda u COVID ambulanti se drži na cifri između 420 i 450. Imam potrebu i obavezu da kažem da od tog ukupnog broja pregleda samo je 1/3 prvih pregleda, dakle prvo javljanje lekarima u COVID ambulanti, a otprilike 2/3 je kontrolnih pregleda. To su pregledi onih pacijenata koji su upućivani na dodatnu dijagnostiku u laboratoriju i na rengen, u našu opštu bolnicu, i to su oni pacijenti koji se tokom svoje bolesti javljaju na kontrolne preglede u cilju praćenja njihovog zdravstvenog stanja. Manje se čeka jer je uvedena nova organizaciona šema. Naša nova organizaciona šema u Domu zdravlja, posebno u COVID ambulanti koju smo primenili unazad 4-5 dana, dala je pozitivne rezultate u cilju smanjivanja gužvi. Objekat je isti, ali je broj radno angažovanih medicinskih ekipa znatno povećan. Mi na današnji dan imamo u COVID ambulanti u prvoj smeni 8 ekipa i u drugoj smeni 8 ekipa. Sama ova brojka se ispostavila da je dovoljna da obezbedi odgovarajuću propusnu moć same ambulante, odnosno potreban broj pacijenata po jednom medicinskom timu. Ilić odgovara na neka od brojnih pitanja zašto se dugo čekalo ispred COVID ambulante prethodnih dana. Zdravstveni sistem ima svoje kapacitete, pre svega mislim na ove kadrovske kapacitete. Oni nisu rastegljivi. Opterećenost zdravstvenih radnika je enormna u ovom trenutku. Ne samo zbog broja pregleda koji prolaze kroz naše ambulante, nego i zbog sveukupne tenzije koja se stvara. Postoji ovaj drugi problem, a to su infrastrukturni preduslovi koje mora neki objekat da ispuni da bi mogao da bude COVID ambulanta. Tu su protivepidemijske mere jako striktne i mi moramo ih se pridržavati. Mi smo za ove dve ambulante još proletos, kada su nas obilazile epidemiološke ekipe iz Rusije, saglasnost dobili samo na ova dva objekta. Čujem da je bilo i predloga zašto se nije zadržala i tijabarska ambulanta kao COVID ambulanta. Onda se postavlja pitanje, hoćemo li mi rad doma zdravlja koncipirati samo u cilju zbrinjavanja COVID pacijenata, a sve ostale staviti po strani da se čekaju neka bolja vremena. Svima je jasno da je to nemoguće. Direktor Doma zdravlja Pirot poziva sve sugrađane da imaju razumevanja, budu tolerantni i strpljivi, jer je situacija ozbiljna. Takođe apeluje i da se svi pridržavaju preporučenih mera, jer kada štitimo sebe, štitimo i druge, a tako se smanjuje opasnost od širenja COVID-19, a samim tim i pritisak na naš kompletan zdravstveni sistem.